Dobar dan, još jedan lep dan pred nama. Obojen onom lepom informacijom koja nam je sinoć došla iz Beča, Bojana Stamenov, eto, ušao u finale. Nekako, da li smo očekivali, da li nismo očekivali, da li je opao taj entuzijazam koji smo imali svih onih godine dok smo bili u onoj jedinstvenoj velikoj državi, pa i kasnije. Činjenica je da poslednjih godina nekako ne ide nam to s Eurovizijom. Možda se nešto promeni. Sjajan nastup, sinoć, priznam još jednom, nekako nikad nisam stigao od početka do kraja da preslušam to što peva Bojana Stamenov. Čuo sam sve vesti da je pevala na španskom, nemačkom, na više stranih jezika tu pesmu, da je promocija jako, jako korektno odrađena, da su oni koji su trebali da čuju za tu pesmu u Evropi čuli. Napravljena je onako priprema, dobra promocija tog nastupa i naravno sinoć, ajde, rekao da vidim kako to izgleda na velikoj sceni, kad ono uopšte nije bilo loše, činjenice, nastup je bare mene onako oduševio, bez obzira na to što, ajde kažem, i nisam ljubitelj toliko te pop muzike, meni se ono jako dopalo. 415-0703, broj telefona naše kafea, otvorena vrata širom, to se zna, i neko je već sada sa nama i želao bi ovo vreme da na neki način podeli. Ko to gleda kafe? Alo, dobro jutro, dobar dan, gospodine Žiko. Dobar dan, kako ste vi? U stvari, predstavite nam se prvo, da znam s kim pričam. Zlatanović od Izložioničke ulice. Zlatanović iz Ložioničke ulice. Da, jeste, Žile. Šta ima novo? Pa evo, Žile, ako me veruješ, znate, više me, sramota me više da ti se odgovorim za ove problemi, ali te molim, kao Boga te molim, daj pomogi nam, pazi, ovamo je kod nas, dođite da snimite ovo, da se vidi bruka i sramota, čoveče. Zovem ovi iz Gorice, oni kažu, ili nemamo ljudi, ili kad dođete na red, pa reko, kad će budete red, pa kaže, to niko živ ne zna. Prema tome, Žile, pazi, slučajno... Imam jednu vest za vas, imam jednu vest za vas. Zlatanoviću, budite na vezi, slušajte me pažnje, očigledno da niste gledali. Imamo obećanja iz gradske opštine Crveni Krst, od predsednika Mike Milutinovića, da će narednih dana to oko mobilijara biti sređeno. E sad, ja samo čekam, Zlatanoviću, vi da nam se javite i da kažete sve je to sređeno. Obećanje je bilo da se to završi. I založili smo se i imamo obećanja, dakle, od predsednika Mike Milutinovića da će to biti sređeno. Kako, na koji način, ne znam, ali očekujem od vas vrlo brzo za dan, dva, najkasnije u ponedeljak da mi javite sređeno je. Dobro, Žira, neka bude tako. Gledao sam ja, pazi, evo sad, nisi u pravo, izvini, znači ja uvek gledam vaše, da gledao sam gospodina Milutinovića, mislim, i zvao sam u programu, ako ste čuli. Aha, da. Znači, zvao sam, gledam ja to, ali ovamo, znači, svaki dan postaje sve, mislim, u pravu ste, i vegetacija i sve. Na haos, haos, čoveče. Ja vam se zahvaljujem i daj Bože da nam je što više ljudi kao što ste vi koji registruju problem i koji žele u ime svojih komšija da se založe. Ja bih teo da te zovem, ti kaže nešto lepo. Ajde si, reću ti lepo, za par dana ću ti kaže nešto lepo. Ja se iskreno nadam. Hvala vam, Zlatanoviću. Doviđenja, doviđenja. Hvala Nišlijama koji zaista žele da, kažemo, poguraju nekako stvar, ne samo zbog sebe, nego u interesu čitavog kraja. A vi ste jedan od njih i verujem da će obećanje biti ispunjeno. Ponavljamo još jednom, pre dva dana u jutarnjem programu, kada je predsednik opštine gostovao kod moje koleginice, bilo je obećanje. Takođe, jutro smo odgovarali na pitanje oko sređivanja tog javnog zelenila. O drugim mestima je govoreno, bila je reči o ovom delu kod Starog groblja, Rudnička ulica, Duvanište, i pričao je gospodin Đorđević na tu temu. A sada, hajmo da čujemo vaše utiske. Naravno, tu smo da čujemo i ono što nas muči, što je problem, a mi duboko verujemo da zajednički možemo mnoge stvari da promenimo. Ne sve, ali neke da. Očekujemo da vas čujemo i sa problemima, ali želim da čujem i kako ste vi doživeli, ako ste gledali nastup za pesmu Eurovizije. Nekada je to bilo jako popularno u Srbiji, nekada se živelo za taj dan, nekada smo zdušno navijeli, čitava nacija, tog entuzijazma više nema, ali možda se sada sa Bojanom sve to vrati. Tim pre imamo razloga zadovoljstva, jer su na sceni bili dvojica Nišlija, mislim da je Milan Ristić i naš Nišlija, na veliko zadovoljstvo,
možemo da očekujemo dobar rezultat. Meni se čini da ta pesma ima kapaciteta za Euroviziju. Kažem, nisam neki poseban stručnjak, ali Oliver Katić, Milan, pratit će vokali Bojan onako stamenite jaka u drugom delu kada grune, obećao. Ajmo u stvari da vidimo još jednu tu pesmu sa kojom nastupamo na Euroviziji. Slušamo vas, u stvari da vas čujemo odmah, pa ćemo za pesmu, ima vremena. Dobar dan. Dobar dan u programu, ste? Dobar dan. Jeste dobro? Naravno. Gledali sinoć televiziju? Jesam, da, super. Kakvi su utisci? Odlično. U odnosu na druge, mi smo odlični. Ma nije to bilo loše uopšte. Da. Ne znam, meni se na prvo slušanje jako dopalo to sinoć. I jako se radujem što je naš Nišlija uspio da dođe tamo i da doživi to sve. Pa ćemo kasnije čuti utiske iz prve ruke. Ja čekam njih dvojicu obavezno ovde. Oliver i moj drugi posebno mi se dopalo ono po sceni kada je ovako pred kamerama. I scenski nastup nije bilo loše. Kako provodite ove dane? Temperatura, vreme? Vreme raste temperatura, rastemo i mi. Sjajno. Samo fali nam jedna kiša, pa još malo više porastemo. Htela sam da vas pitam, gledala sam malo pre vašu reportažu o Govor vodi. I prelepa je i bila je još jednom pre toga. Jeste, jeste. Da li možete da nam objasnite kako se stiže do tamo? Možemo. Ja uvek volim, sad ne zamerite mi što ću nešto da kažem. I kada sam radio tu reportažu, prva stvar koju sam imao u vidu, sve ću da vam pojasnim, hvala vam puno. Imao sam u vidu prirodu i lepotu Gledičkih planina. I mene je ta tradicija, to što se prenosilo sa kolena na koleno, jako zanimalo. I moram da priznam, poštujem to što ljudi odlaze tamo, ali ne zamerite i mnogo ne verujem u te stvari da može nešto pomogne. Ali, znam vrlo dobro da se čovek hvata na slamsku spasa, znam vrlo dobro za onaj efekat koji može da bude pozitivan i znam dobro da je priroda sjajna i znam dobro da to ukoliko vi tamo ili neko ko želi ode može sjajno da se provede, a i ne može ništa da škodi i da fali čoveku. Ali kao što ste videli u reportaži, ako već odlučite da odete tamo da provedete jedan lep dan, ne jurite, ne žurite kao oni ljudi, ne, lapsus je bio, lingve, znači da natočite tu vodu, odete, ostanite malo, uživajte, slušajte prirodu, kao što reče gospodin iz te reportaže, uživajte malo u tome, a od toga ne može da fali. Ovako, stignete do Rekovca i od Rekovca idete za mesto Sibnicu, znači Rekovac, Sibnica. To je, ja mislim, 7-8 km. Rekovac, znam, opštinski centar u Šumadiji, Sibnica je mesto u nedaleko od Rekovca i to je lokacija. Znači, od Rekovca vrlo lako pitaćete svakog, reći vam 7-8 km, a tamo čovek se zvaše Ivica Mihajlović. Jeste, Ivica Mihajlović. On je bio jako predusretljiv i čovek koji je razmišljao onako turistički za čitavu priču, imeno lepo dvorište, eto, možete njega da pitate. Neće on da zameri svom drugu što će ljudi mu se obrate za pomoć. On će tačno da vam pojasni gde i kako. Ili svakog da pitate, svakog će u tom mestu. A dobri su naši Šumadinci, izaći će u susret. Siguran sam. Sad malo muzike, pa nastavljamo dalje. 415-0703. Drago mi je da nas gledate, drago mi je što želite da podelite sa nama i dobre i one ne tako ružičaste vesti. Očekuju nas zanimljive priče i o školi socijaldemokratije, ali i o sportu. Sad malo, nadam se, pobednička pesma s Eurovizije. Nije to uopšte loše. Eto razloga da navijemo. Malo smo želili da unesemo vedrine u čitavu ovu našu stvarnost koja nimalo nije ružičasta, ali postoji još nešto lepo u Nišu, a to je da Niš obilo je zaista lepim kafanama. I poslednjih dana razne delegacije, razni ljudi, što iz Beograda, što iz bivših jugoslovenskih republika dolaze kod nas i pune su reče hvale i kažu nigde u Srbiji, čak ni u prestonici, ne postoji toliko lepih kafana i mesta za izlazak i uopšte naš način druženja. Baš mi govori juče gost iz Siske, iz Hrvatske, kaže, mi u Hrvatskoj to ne radimo kao što vi radite. Mi odemo na večer,
večeru, znamo, sedimo dva sata, zdravo đaci, vi kad odete, vi se družite u kafani, mi odemo na večeru, vi se družite, vi pričate, to traje 3-4 sata, pa poslovni sastanak pretvorite u druženje, i ne samo on, svi, i Niš je zaista sjajno mesto, jedna od najlepših kafana, meni jako draga, je Stari Vedri, koji posle nekoliko godina ponovo radi u Durlanu, u Knjaževačkoj ulici, znana lokacija, a specijaliteti koje spremaju, zaista ostavit će utisak i na nas i na sve koje dolaze u naš grad. Kafana Stari Vedrik, pravi kulinarski butik. Niš, Durlan, Knjaževačka ulica, pravo mesto za vedra i nasmejana lica. Posle par godina ponovo sa vama, očekuju vas etno ambijent, divni ljudi, izvrsna hrana. Prava je šteta ne probati vešalicu od pola metra. Valjeni ćevapi, taj doživljaj se pamti, teleća glava, teleći rep, da vam život bude lep. Rebarca na kajmaku za posebnu priliku. Jagnjetina ispod sača, ovčije pečenje, za pravo domaćinsko druženje. I još dosta specijaliteta od mesa, naravno slatkih pikanterija, a za ljubitelje italijanske kuhinje, tu je i pizzerija. Pizza majstor, ručni rad, šunka, pelat, šampinjoni, parmezan, bit će to ručak glamurozan. I dok piće popiješ, gotovu pizzu dobiješ. Za porodični i poslovni ručak. Za prijatelje, drugara i brata, Stari Vedrik širom otvara vrata. Lako se nalazi naša domaćinska kuća, etno lepotica. Niš, Durlan, Knjaževačka ulica. Stari Vedrik, strast koja plamti, za doživljaj koji se pamti. To je ta priča o Starom Vedriku. Probajte, bit ćete oduševljeni. Kao što se najavi, govorit ćemo o školi socijaldemokrati Ivan Apostolović iz organizacionog odbora ove letnje škole, političke škole. Moj gost Ivane, dobar dan ili dobro jutro? Za absolventa pravnog fakulteta je dobro jutro. Može biti dobro jutro. Ali moram da kažem, jedan od retkih gostiju koji je došao malte ne sat vremena pre početka emisije. Tako je. Da to uvek tako rade odgovorni mladi ljudi. Pa trudimo se da budemo prisutni, da dođemo na vreme, da se pripremimo za sve ono što nas čeka. Naravno, govorit ćemo i o toj letnjoj školi socijaldemokratije u organizaciji fondacije Friedrich Ebert, je li tako? Friedrich Ebert, da. Ali pre toga bih želao da pitam, da li mladi znaju šta je politika? Kako mladi doživljavaju politiku? Tvoji drugari sa fakulteta, tvoji drugari iz grada? Pa, ja mislim kako je poimenje politike kod nas? Pa, ja sad ne mogu tačno da vam kažem kako je to istraživački, ali ja mislim da mladi znaju. Samo treba da ih usmerimo na prave vrednosti, a to su vrednosti socijaldemokratije. Socijalne pravde. Socijalne pravde, na jednakost, na ravnopravnost, na solidarnost. Koliko je važna škola u politici? Malo pre u najavi ovog razgovora rekao sam da, na zapadu postoje izuzeci političari koji su iznikli iz sindikata, kao što je reč. Hajde, u Poljskoj u onom periodu, ali u zemljama sa razvijenim demokratijama, što se kaže, u Evropi, obično postoje škole, fakulteti, postoje kod nas fakulteti političkih nauka i političari se neguju, političari se obrazuju, političari se usavršavaju, političari i sutra dan, ako su postigli nekih značajan uspeha, nisu iz te političke opcije, ostaju reprezenti politike te države, ne možda možda na mestu u vladi, ali svakako u nekim institucijama u kojima i tekako je važno poznavati politiku, a posebno, ajde kažem, međunarodnu. Pa, postoji to formalno obrazovanje, ali mi se trudimo da napravimo i ovo neformalno obrazovanje, tako da mi i organizujemo ovu školu. Ovo je 10. regionalna škola. Po tim regionalna škola smatram bivše članice Jugoslavije, gde su Makedonija, Crna Gora, Bosna i Hercegovina i Hrvatska. Prva škola se organizovala 2006. godine u Grabovu, posle toga smo stalno menjali mesta po Srbiji, pa smo bili u Zemunu, u Bačkom Monoštoru, Paliću i došli smo do Avale i tu smo se kao sad stacionirali. Škola kao škola prima 100 učesnika i do sad je prošlo kroz našu školu više od 1000 ljudi. Šta je ono, ok, više od 1000 ljudi, šta je ono što svaki učesnik te škole, sem jednog, ajde kažemo, druženja, novih znanja, dobija? Škola se sastoji, agenda je intenzivna i popunjena je celog dana.
U prepodnevnom delu dolazit će profesori i stručnjaci, eksperti i ekspertkinje javnog života koji će držati predavanja koje se tiču Evropske unije, socijaldemokratije i svih tema koje su aktuelni. U popodnevnom delu to su trenizi koji će raditi treneri i trenerice, i to su teme koje su javni nastup, liderstvo, timski rad, pisanje predloga projekata i još dosta toga. I, kako da kažem, večernji deo je rezervisan za panele. Na panelima dolaze... Diskusija, rasprava. Tako je, diskusija, debata, da, sa našim velikanima političke scene. E, sad nije da kažemo, ovo nije politička, ajde kažemo, skupi škola neke političke partije, je li tako? To odmah da razjasnimo. Škola je za aktivisti i aktivistkinje. Da. Političkih partija. Ali nije organizator politička partija. Ne. Organizuje fondacija Friedrich Ebert. To je bitno. Tako je. Za aktivistkinje iz političkih partija, iz nevladinog sektora, sindikata i svih drugih mladih koji su željeni novih znanja. Ali opet, sam dovolj pročuo, kaže, političkih partija levičarske orijentacije. Tako je, pošto je Friedrich Ebert blizak demokratskim opredeljenim, socijaldemokratski opredeljenim partijama. Dobro, ono što sve koji nas gledaju, pretpostavljeni mladi ljude koji se lagano bude i koji slušaju našu priču u kafeu, zanima prijavljivanje, kažemo, do 1. juna. Mi smo tu da pozovemo mlade ljude, da pozovemo, ajde kažemo, iz političkih partija ljude koji bi želeli da se malo više upoznaju sa principima socijaldemokratije, koji bi želeli da učestvuju u timskom radu, je li tako? I da budu lideri u nekoj mikrosredini, da se prijave. Kako ide prijavljivanje za tu školu? Ajde. Konkurs je otvoren do 1. juna, do 15. juna ćemo već znati i odabrati kandidate koji će biti, njima će biti javljeno da li su primljeni ili ne. Prijavu mogu naći na www.nedeljasocijaldemokratije.com i mogu naći na društvenim mrežama takođe. Znači, dovoljno da ukucamo Nedelja socijaldemokratije ili na pretraživaču da ukucamo Friedrich Ebert. Da, postoji na Friedrich Ebert. Ebert, to ukucamo. Da, na njihovoj stranici postoje sve projekte koje oni podržavaju, tako i projekat Nedelja socijalne uče. Postoje neki uslovi, postoje neki kriterijumi koji treba ispuniti da bismo uopšte konkurisili. Ajmo da čujemo nešto o tome, Ivane. Uslovi koji mladim ljudi da mogu da se prijave, to su od 18 do 25 godina, to je ta neka granica. Znači ja ne mogu. Onda vi sad malo ste zakasnili, ali naravno možda možda budete gost naš. Dobro. Od toga šta zavisi da li će oni biti prihvaćeni ili doći na kamp, to je njihova motivacija, njihovo motivacijno pismo koje kod oni popune svoj formular, imaju i deo koje je motivacijno pismo i zavisi od njihove motivacije i želje da oni dođu na naš seminar, to je ono što mi očekujemo od njih. Koliko nam je para potrebno da bi smo otišli tamo? To je dobro pitanje. Novac nije potreban zato što Fondacija Friedrich Ebert pokriva sve troškove, od putnih troškova preko smeštaja i hrane tamo svih 7 dana, pošto je škola kao nedelja, znači sedmodnevna škola. Ali će para za kafu mora ponesio. Znači para za kafu, ne, obezbedit ćemo i kafu, ja mislim da to nije trošak. Tako. To je sedmodnevna škola, koja će da se održi na Avali, to nisam spomenuo. Da, jeste isto na početku na Avali, da. 7 dana, znači. Tako je. Full sve. Full sve. Dobro, ajmo još jednom da ponovimo. Ukoliko želite, ukoliko ispunjavate uslov od 18 do 25 godina, ukoliko ste ambiciozni, ukoliko biste želili sutra da se malo više borite za socijalnu pravdu, za pravednije, poštenije, bolje društvo, ako ste politički aktivni, ako ste u omladinskoj političkoj organizaciji, mada to nije uslov da budete član partije, ali tako? Nije, naravno da ne. Nikako, odlično, čisto proverim, konkurišite. Vrlo jednostavno, sada mladi ljudi znaju, kad nas gledaju, oni staraju, pa gde je adresa, gde je broj telefona, kako, ma to na netu nalaze. Online je prijava. Nedelja socijaldemokratije, kraj priče, motivacijono pismo i vraća se mailom ili telefonom. Mailom, da, obavestit ćemo učesnike. Iz čitave Srbije 100%. Iz čitave Srbije i regiona. I regiona. Tako je. Baš bih volao da vidim koliko će Nišlija da učestvuje u toj školi. I ja bih volao da vidim Nišlije. Sve zavisi od motivacijonog pisma. Sve zavisi od motivacijonog. Uvijek nam se prijavi više nego što mi prijavamo. 3 puta više učesnika imamo prijavljenih. To je sjajna stvar. To je sjajna stvar. Još mi nešto zanim. Ali jedna bitna stvar, što ja sam zaboravio, izvinite, molim vas, napomenuo, škola je osmišljena kao kamp.
gde će učesnici i učesnice biti smešteni u šatorima. I to je jedna stvar koju mi se razlikujemo od drugih političkih letnjih škola i to je jedna idealna prilika gde mladi koji nisu imali dosadašnje iskustvo u kampovanju moći da prisustvuju. To je sjajno. Pa to je druženje je u prirodi. Pa se kažemo i logorsku vatru da organizujemo. Naravno imamo i logorsku vatru, druženje uz gitare na kraju radnog i teškog dana, da bude malo i opuštanja. Imamo organizovane uveče programe, kako zvane KZP ili kulturno-zabavne programe. Pa sjajno, što ja kažem, prosto mi je krivo što nemam 25, inače, znaš kako bi sam stavio motivacijono pismo, primili biste me odmah. Verujem. Ovo sjajno, moglo bi to da bude, sad Ivane ne zameri mi, ali i zanimljivo letovanje. Dakle, još jednom, nedelja socijaldemokratije, 7 dana, dakle, nema veze sa politikom, ali ima veze direktno sa političkim partijama, ali ima veze sa politikom, ima veze sa osnovnim principima razvijenih demokratskih društava u Evropi. Ja stalno kažem, malo više poštenja u državi, od toga ne može da nas boli glava, malo više pravde, malo više jednakosti, ravnopravnosti. E to je, moglo bi da bude zanimljivo letovanje i 7 dana i poseban kvalitet meni se čini upravo jesu ti šator i taj kamp i ono što je malo prije vam pomenuo, timski rad. E, bez timskog rada nema. To neko druženje učesnika, mi smo okrenuti jedan prema drugima tokom cele škole, to povezivanje, drugarstva koje ostaju čak nekad i ono, za celo život. Tomu tako i bude. Znam, ono, počeo sam pre 20 i kusur godina i sećam se takvi skupovi, dan danas smo u komunikaciji, dan danas znam da imam nekog prijatelja u Novom Sadu, Subotici, Somboru, Aranđelovcu, upravo iz tih škola i uvek, bez obzira što se ne viđemo tako često i posle par godina ostaje za sva vremena. Ivane, drago mi je da smo jutro progovorili koju reč o ovome, bilo bi mi još drago da se puno Nišlija mladih prijavi i drago bi mi bilo da se vrate puni utisak i da nas posluži vremena, ali da ne krenu kišme. Hvala vam. E, tako, hvala vam. Prvi blok reklama, a onda 415-0703, ponovo vi imate reč i ponovo ću da kažem, ukoliko želite nešto, podelite se Nišlijama, bilo dobro, bilo loše, bilo svakojako, Vratovog kafeja su uvek otvorene za vas. Svi znamo, samo podsjećamo, najekonomičniji energent za grejanje vredan i dalje je samo jedan. Dobit ćete bolju i pravu toplotu za istu ili manju svotu. I ove zime, stovarište uglja Inex Morava, Bulevar 12. februar, Niš. Živimo u gradu u kome bez obzira na brige i probleme na svet gledamo sa nadom i verom. A u našem komšiluku se nalazi poliklinika od koje uvek očekujemo najbolje. I kada se radujemo novom životu, kontrolišemo srce ili radimo ultrazvuk. Savremena laboratorija, najnovije dijagnostičke i terapijske metode, ekspertska briga za vaše zdravlje, komfor i ljubaznost naši su zaštitni znaci. I tako punih 20 godina radimo u službi vašeg zdravlja. Vaša Poliklinika Panajotović. Autoservis Kozić. Dođeš i ne brineš. Pranje i servis putničkog i teretnog programa, autodijagnostika, autodelovi i vulkanizerske usluge. Šlep služba dostupna 24 sata. Bulevar 12. februar 110 Niš. Telefoni 064 6231 384 i 018 581 182. Autoservis Kozić. Aeroturs Niš. Najpovoljnije cene aviokarata za sve destinacije u svetu. Let do Bazela i Malmea direktno iz Niša. Let za Maltu počeo od 69 evra. Turska, Egipat, Tunis avionom all inclusive već od 349 evra. Dubaji u maju i junu već od 310 evra. Grčka ostrava po neverovatnim cenama. Preko 50 kuća na Tasosu po najpovoljnim cenama. Booking hotela u celom svetu u saradnji sa 3300 inostranih turoperatera. Rani booking do kraja maja, popusti i do 30%. Aerotours Niš, poslovni centar Gorča. Mašinski fakultet Niš. Proizvodno-informacione tehnologije. Energetika i procesna tehnika. Mašinske konstrukcije, razvoj i inženjering. Mehatronika i upravljanje. Saobraćajno mašinstvo, transport i logistika. Inženjerski menadžment. Mašinci pokreću svet.
Dobra prevencija je najvažnija odluka. Amigdalin B17. Smanjenje rizika od maligniteta. Preporučuje se i zdravim osobama. U svim apotekama. Da, preporučuje se zdravim osobama, jača imunitet i opšte zdravstveno stanje organizma i tako dalje, detoksikuje organizam, a svakako bez njih ne bi nam onako jedna lepa porodična ili slavska trpeza izgledala tako dobro. Naravno, videli ste Altina, meka i fina, najmekše i najlepše i u raznim bojama papirnate maramice, normalno, ali i salvete, to sam htio da kažem, i mnogo, mnogo vrsta toalet papira, i ponovit ću još jednom, reći o niškoj kompaniji, niškom brendu, i reći ću da je najsavremenija nemačka tehnologija, i da je čista celuloza, i da najviši kvalitet dobijate za najmanje pare i jeftiniji su od konkurencije. E sad, razmišljamo i o tome da nam ostane malo para za taj kvalitet u džepu, ali razmišljamo i o tome da je ovo niška priča. Zato kažemo Altina iz Niša i zato kažemo da se vozimo isključivo, da se vozimo Pink taksijem, već znamo na pamet, 197113, 197113, Pink taksi, kao i svakog, tako i ovog jutra sa nama, 415-0703, kako ste, dragi prijatelji, ovog jutra? Kažu i danas jedan sunčan, pravi letnji dan, nema nikakve dileme, pravi letnji dan 32, a možda bude, ali ne mora da znači pljuskova sa grmljavinom. Dobar dan, dobrodošli, kako ste? Dobar dan, evo odlično, iz duvaništa zove Snežana. Duvanište, imali trave u duvaništu? Jao, i samo da dođete da slikate drugo mesto, drugi deo lepota na svetu. Zahvaljujući vama, Žiko, ja mislim sve što se vama poželim, to bude ostvareno, jedinstveni ste za Niš. Pa je se ostvarilo nešto? Jeste, da vidite kako je pokošeno, oni radnici ne znam koju platu primaju, ljudi glavu podigli nisu, kako rade, ono treba platiti stvarno. Hvala puno, ono što je bilo do nas i drago mi je da smo dobili tu vest i reakciju, uvijek se radujem kada zajednički, ali pre svega vama zasluga i vašim komšijama, jer ste nam se javili, požalili i hvala ovim divnim ljudima koje srećemo po gradu, koji rade. Eto, drago mi je i milo mi je kada čujem za takvu vest i drago mi je kada ljudi imaju taj građanski aktivizam, kako ga zovu, ili što bi mi ovako u šali rekli, imamo terača na srce. To moja majka često kaže, sinko kaže, imaš pre terača na srce. Kada imamo volje, energije da se borimo za nešto kako možemo, a možemo da budemo uporni, možemo da insistiramo, znamo da nekad moramo i 10 puta nešto ponovimo, ali nekad se isplati, nije loše. E sad ćemo da nimalo nas ne raduje situacija. U stvari, prvo ćemo da čujemo ko je sa nama, pa ćemo onda pričati iz hitne pomoći. Dobar dan! Dobar dan, u programu ste. Dobar dan, želim, dragi gospodine Žiko. O, Petronijeviću! Da. Pa, Petronijeviću! Evo, kako ste mi vi, dragi? Pa, brinem za vas, nema vas cela 2 dana. Nemoj tako. Ja, eto, kad nemam obaveze, ja sam u kući. Šali se, Petronijeviću, drago mi je, znam da ste jedno veliko srce i jedan vrlo odgovoran čovek, i kad me pitaju ljudi, a ko je taj Petronijević, rekao, upoznao sam čoveka 2 puta, dva puta smo razgovarali, možda i 3 puta, i znam da je jako uporan, jako energičan i pravdoljubiv čovek. Jeste. Eto, širim i ja glas o vama, Petronijeviću. Dobro, znači... A pitaju me stalno ljudi za vas, da znate to. Gospodine Žiko, ja ti se zahvaljujem. Delimično ima istine, delimično nismo, svi smo mi sa manama. A šta kaže, novinari preteruju malo. Ajmo brzo, kratko, ja sam Petronijević. Ja hoću da se pridružim gospođi, evo, jutro su iz Medijane skupljaju ove kante. Ovo je remek delo. Znači, grad podhitno treba ove kante dobiti za komunalni otpad. Podhitno. To nije skupo, to će se uzvati investicija. Ali činjenica, dragi gospodin Žiko, da vi niste i novinari, pa ove pune kancelarije nek se pokrenu na ulicama, nek se pokrenu, a dobro su plaćeni. Nije mi jasno kad ima 60.000 za garantovanu platu ili 70, da ne mrdne, da kaže, ajdemo da obiđemo Duvanište, Delinski Vis, da vidimo šta muči tamo probleme, koji su problemi, a ne vi, gospodine Žiko, ili novinari. Pa dobro,
Ne, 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 ne žalimo se mi. Naravno, mi smo tu da prenosimo i komuniciramo, hajde kažemo, budemo neka spona, mi niški, da budemo spona između građana i nekih ljudi koji odlučuju o nečemu gradu. Pa upravo to, niste, pogrešno su impretitirao se. Znači, treba institucije da krenu, nije skupo, recimo, eto ta gospođa kaže, pa oni možda imaju 20-30 hiljada platu, ti što poznojem, a to niko ne osjeća. Nemaju dušu da kažu, evo, ponosno radite svoj posao, primat ćete redovno plate i tako dalje. A oni, oni, verujte mi, kad ih vidim po ovim kafanama, oko 9... Dobro. Znam, kad ih vidite, vrlo često... Ajde, Petroniviću, da kažemo, vrlo često i u kafanama i u restoranima, kada vidite neke ljude, reče o poslovnim sastancima... Ma kakvi poslovni, imaju kancelarije za to. Imaju kancelarije. Ne, Petroniviću, ajde da budemo onako iskreni. Znam, i ježim se kada vidim kolike su reprezentacije za pojedina preduzeća, ali nekako je, a i kod nas, a i u svetu, okej, i kancelarija i neki ofis za to, ali... Kafana, naša niška, restoran, jedna opuštenija atmosfera, jeste mesto gde i tekako možda se poboljša neki ugovor i aranžman. Ali ima to vremena popodne, gospodin Žiko, ne u sred bela dana većnik da bude većnici po kafanama. Sede bar u ovo, prema tome sve je jasno. Ne branim ih uopšte, ali čisto sam imao potrebu ovo da kažem. Hvala puno, Petronijević. Hvala, prijatelju. Idemo na priču iz hitne pomoći. Znamo da je jedna od... najboljih zdravstvenih ustanova, dugi niz godina bila, gotovo da iz emisije, bila i kritika, razume se, kada nisu u stanju da dođu, kada je bilo, ali ono 10 puta više pohvala, svakodnevna saradnja i znam, mnogi ljudi iz hitne pomoći i lekari, medicinske sestre i osoblje koji su i tekako požrtvovani i imao sam prilike i ja da čekam po nekoliko sati u redu u večernjim i noćnim satima i nimalo nije jednostavno kada jedan lekar u ordinaciji ima takav pritisak na vratima, kada zuje vozači i lekarske ekipe ulaze i izlaze, suočavaju se sa velikim problemom. Jako važno, jako bitno za jedan grad je hitna medicinska pomoć. Imali smo tu instituciju, verujem da imamo i dalje kao najbolju i verujem da će i grad i Ministarstvo zdravlja i svi koji su relevanti učiniti sve da hitna pomoć ostane onako kada je reč o zdravstvenoj zaštiti ustanova broj 1. Niška hitna pomoć puca po šavovima, tvrde radnici i članovi sindikata. Zbog naplate zaostalih zarada 26 neugovorenih radnika, račun je blokiran za 6.800.000 dinara. 12 radnika je iz stomatološke, 14 iz higijenske službe i, kako kažu, nisu primili platu poslednjih 9 meseci. Zbog blokade računa, kako je istaknuto na sastanku, nedostaju zaštitne rukavice i maske i hitna pomoć traži hitnu pomoć od gradskog rukovodstva. Da grad iznađe mogućnosti da blokade računa i omogući normalno funkcionisanje Zavoda za hitnu medicinsku pomoć Niš. Iznalaženje rešenja za što hitniju isplatu neisplaćenih zarada stomatološkoj i higijeničarskoj službi Zavoda, jer bi u protivnom nove tužbe, a čuli smo ovde, dovele Zavod u još veću dubiozu. Obezbede u što kraćem roku osnovna sredstva za rad. Na sastanku je rečeno i da su zaposleni podneli krivičnu prijavu osnovnom javnom tužilaštvu protiv NN lica, jer, kako kažu, neko mora da snosi odgovornost zbog stanja u hitnoj pomoći. Od tužilaštva nemamo nikakvu naznaku da rade nešto po toj prijavi koja je od tužilaštvu predata još 31.3.2015. godine. Postojeći direktor Saša Milutinović je dao ostavku 5.3.2015. godine, a ona još nije razmatrana u Skupštini grada. Direktor u ostavci Saša Milutinović, međutim, odbacuje navode zaposlenih da se ova ustanova nalazi pred kolapsom. Jedini nedostatak trenutno u zavodu je problem sa rukavicama. Problem nije do nas, nego do dobavljača koji ima problem oko carinjenja te robe. Funkcionisanje Zavoda za hitnu medicinsku pomoć u ovom trenutku nije ugroženo. Znači, ne postoji ni jedna naznaka niti od dobavljača što se tiče lekova, energenata, struje i drugih materijala vezano za naše funkcionisanje. Dokle će to da ide, ja stvarno ne znam. Milutinović je istakao da od 2006. godine Fond zdravstva ne priznaje ni jednog higijeničara niti zaposlenog u stomatološkoj službi hitne pomoći, a ova ustanova za njihove plate mesečno ne može sama da obezbedi oko 2 miliona dinara. U Niškoj hitnoj pomoći trenutno radi 256 radnika.
Ostaje ono što sam rekao u najavi, verujemo da ćemo vrlo brzo imati dobre vesti i da će hitna pomoć ostati zdravstvena ustanova broj jedan, prva da nam bude u nekoj pomoći, ja znamo koliko su dobro radili svih ovih godina, verujemo da će ovaj period prevazići na najbolji mogući način, verujemo šta nam drugo i preostaje. I moj gost je doktor. Radio je u zdravstvu i radi dugo. Bio je direktor Doma zdravlja u Bojniku, ako se ne varam. Doktor Vladan Milutinović, Miladinović, Vladan, pogodio sam malo, Vladan Miladinović, zvani Koska. Dobar dan, doktore, i dobrodošli. Dobar dan, stari druže, ajde, s obzirom na to da se znamo 25 i više godina, veliki entuzijasta, čovek koji je paralelno živo na dva koloseka. Jedan kolosek se zvao medicina, zdravstvo, i čovek koji je bio jako uporan u tom delu, a drugi kolosek po kome te grad zna jeste taj mali fudbal. Na neki način i ne znam, pre 25 godina da li je postojalo, da li ste i rodonačelnik malog fudbala, ali svakako čovek koji je mnogo, mnogo učinio da mali fudbal u Nišu bude na tom nivou, da imamo toliko prvoligaša, da imamo prvaka, da imamo finaliste svih ovih godina. Ali pre toga imam jedno pitanje. Živo me zanima, bit ćeš gost i one naše, ajde kažemo, kabare emisije, već kako to ide, naše veče, i tad sam mislio to da te pitam, ali sam ne... Zašto Koska? Svi te znaju kao Vladan Miladinović Koska. Priča je bizarna. Igrali smo mali futbol još tad, u 5 godina na male goliće. 5-6 godina sam imao i kažem bijem Bekosko, ja kažem bijem Stokosko. I počelo je Zdenko Mitrić, profesor iz, moj najbolji drug, profesor iz, kako se zove, Ratko Vukićević škole sadašnje, i počeo onda me zove Stokoske, pa Koske, i na kraju od toga Koske. Inače sam bio nedonošče, sa 1,5 kg sam se rodio, sa 17 kg na specijalnu dozvolu pošao u školu, i tako bio sam, evo sad sam malo više, nisam Koske. Sve sam to vratio, krajem osnovne škole sam počeo malo više da jedem, i tako sad radim u Kreselu. U Kreselu, da. Kreselu, lep, ali vrlo stresan posao, tako da... Situacija i zapravo jako je teško i jako odgovorno raditi sa najtežim bolesnicima, bilo da reču plućnim bolesnicima, bilo da reču onkološkim bolesnicima. Dobro, ja se tešim kad, znaš, onako, spontano došli nadimak Žika Promaja, pa to Promaja, kajem, pa dobro, ima tu još nekih likova koji imaju zanimljive nadimke. A i Nišli je bez pravog nadimka nekako. Ti i ja smo vrlo slični, ja mislim da najsličniji čovjek meni si ti, ti godinama radiš neki, rada svom imidžu, radiš nešto što drugi retko rade u novinarstvu i izgradio si jedan imidž pravi gde svi znamo i poštujemo ko je Žika Promaja i njegovo delo i sve ono što je uradio. Tako kad se kaže sa Koskom. E sad ovako, šta se dešava? Dešava se da ponovo imamo, ja mislim da ćemo imati prvaka države. Očekujemo, i ono što je jako važno i što je značajno i što ćemo sada napomenemo, znamo da je Niš... ajde kažemo, grad koji voli mali fudbal, i znamo da možda ne možemo da napunimo halu kada dođu neki popularni pevači narodne muzike i rokeri, ali znamo da je hala puna kad se igra mali fudbal. 14. maja 2006. bilo je 6.500 ljudi. Moj kum Srećko je sedao u zadnjem redu gore, što bih rekao, na vrh tribina. Tad je bila puna hala sa Marbovom, čuveno finale. Ti si bio s nama na nekim utakmicama. Ja sam bio na utakmici. Ajde, jednu ne mogu da zaboravim nikad, mada možda nije prilika, ali podelit ćemo sa vama ove kafić, pa pričamo. To je bio Vrbas kad su nas kamenovali. Čuveno kamenovanje autobusa, i tad je baš profesor Zdenko Mitrić dobio rasekotinu, jer je u kamenu bilo neki šiljak. Ali smo bili ljudi, ali s policijom kad smo se dohvatili, nas dvojici Vučko je bio, boga mi žestoka. Zašto s policijom? Mi kažemo, ljudi, ajmo tamo, oni nas provode. Mi kažemo, idemo normalno da izađemo glavnim ulicama u grad. Ne, ne kaže, možda zbog vaše bezbednosti idemo sporednim ulicama, i u sporednim ulicama, kao da su nas navodili na kamenu. Izgleda da je tu bila saradnja. Saradnja je bila... Da je to bila zanimljiva situacija, gde smo, boga mi, skočili na policiju umalo da nas opsali, smo se držali zajedno. Jeste na horor filmove, ti si bio tad verovatno prvi put sa nama, i onda verovatno si bio čudu, šta je ovo, ljudi,
bio si s nama, bili smo... Ne, meni je bilo krivo, policija nas navodi da nas kamenuju. To je tako ispalo na kraju, jer smo bili da idemo kroz centar na autoput, ne kaže mi ćemo da vas provodimo, sprovedoše nas kroz mračne ulice, ka poče da puca, da se lomi. U hitnoj pomoći u policiji ostali smo do kasno u noći, ko zna kad smo se vratili, ja mislim. Da, svanulo je već. Za doručak. Ja mislim da je svanulo kad smo nešto pili kafu, u stvari, ajde budemo iskreni. Dobar smo rezultat imali, bilo je konkretno. Bilo je konkretno. Zato su nas i kamenovali. E pa da. Dobro, bit će vremena, ja kažem, naše večer traje sat i po sat, 45 minuta, bit će vremena mnogim zajedničkim anegdotama da pričamo. Ono što nam je jako važno, dragi prijatelji, to je da Hala Čair bude puna jer se igra druga polufinalna utakmica. Klub, ajde kažem, malo fudbala Kalča je... polufinalista, znači borimo se za šampionsku titulu. Jedini klub u bilo kom sportu koji se bori za titulu šampiona. Ajde, govorite nam o tome. Pa, mi smo bili u Bečeju prekjuče i nažalost izgubili 4-1 u prvoj utakmici i sad jurimo tri razlike. Znači, igrali smo dobro po meni, imali smo posled lopte 70%, a oni 30%. Nažalost, mi smo pogađali stativi prečke, oni golove, to je vrlo iskusna ekipa koja je pobedila u finalu kupa državnog prvaka neprikosnovenog ekonomica iz Kragovica i sad je trenutno pre 10 dana zvanično osvajač kupa države i oni dolaze tu kao pritajeni favoriti, ali mi ne želimo da ih pustimo, imamo dogovor sinoć na treningu da poginemo svi, da probamo da napravimo 3-0 uz publiku Nišku koja nas je pratila. To je taj pritisak kad bi se stvorio. Taj pritisak, ja kažem, dovoljno je 1000 navijača, ali ja verujem da će biti i više. Pa mislim da je to realna cifra, 1000 navijača. Od toga, dovoljno je da 300, ja verujem da će naše Meraklije da nam pomognu. Pa daj Bože, nismo. Jedno 300 vatrenih navijača, Boga mi sledeće se krv u žilama. Daj noge da klecaju. Ja bih volao, naravno, od sveg srca da dođu i Meraklije, ali mi ne računamo tu pomoć, jer jednostavno saradnju s njima nemamo. Nažalost, to je ozbiljna navijačka grupa koja bi nam neverovatno pomogla. Ali imamo puno prijatelja kluba, dosta su nas dobro pratili ove sezone. Mi smo bili drugi na kraju prvenstva, ušli kao drugi u play-off. I bilo je 700-800 ljudi, Boga mi, na utakmicama, tako da ja mislim da će sada bude bar duplo. Duplo. Ajmo još jednom da ponovimo, znači polufinalna utakmica, dan D za Kalču je. Tako je, danas je u 17:30, znači 17:30 u Hali Čair. Pola šest, dovoljno je 15-20 minuta, dođemo ranije. Ranije ulaz je slobodan, utakmica koja će biti neviđena, sudijski par iz Beograda, internacionalci sude, tako da će sve biti na jednom izuzetno visokom nivou. Divno vreme. Ja imam od obećanja od našeg sportskog direktora, doktora Marka Stojkovića Šokija, najmlađe legende u Nišu, koji je već sad sa 38 godina već ušao u, da kažem, našu grupu. I imam obećanje od njega da će ta utakmica bude dobro organizovana. Slavko Šajin šalje nifon kao i obično. Juče sam se čuo sa njim. Svaka mu čast. Odličan je. I njemu i njegovim ljudima, kumovima, prijateljima i ortakom. Oni nam šalju non stop već godinama. Znači, pitanje bezbednosti, čim je tu Slavko Šajin, tu nema... Tu nema igre, on obezbeđuje i obezbeđivao je najveće manifestacije, tako da je ovo za njega šala. Kako bi nam, dragi prijatelji, dragi neći, 17:30, Slobodan, Hala Čair, nekako dođemo sa posla ako već radimo, odmorimo malo, 17:30 utakmica, u večernjim satima neka kafa, neko ćaskanje, analiza. Ja govorim, kad gledam utakmicu, obavezno računam jedno sat i po posle toga da komentarišemo situacije sa utakmicom. Tako je. To je onako sportski. Pa kad gledamo i Ligu šampiona, odgledamo Ligu šampiona, jedva čekam onaj komentare u studiju, razgovor i ono ćaskanje sa društvom. Šta bi bilo kad bi bilo. Ja imam jednog Neša, jedva čekam posle, Nešo, znaš ga, našeg takođe fudbalskog trenera ovde koji radi na televiziji, jedva čekam posle Lige šampiona dođem da pola sata s njim prodiskutujemo u utakmici. Tako je, mali problem. Tako da, 17:30, Hala Čair. Mali problem što je 17:30. Što je problem? Pa 30 stepeni možda ljudi hoće, neki se plaše sunca, ali ono što ćemo mi da im priredimo neće zaboraviti dugo godina, tako da je pravo vreme da danas oduzmu sebi 2 sata spavanja
i da vide pravi spektakl. A šta ako se stisu u zadnjoj liniji? Još to ja ne volim, to je obrambeni fudbal. Tako je, to će da rade. Jao, kad se stisnu i onda u mrtve igru, jel imamo ključ za tu glupavu i destruktivnu taktiku? Oni su na 3-1, oni su igrali povučeno, davali nam golovi iz kontri. Kaže mi, pogađa stativi prečki i onda su uvukli u 9 metra, a celo drugo polovreme su baš umrtvljivali igru. Svaki trenutak koristili da zadrže, da dođe do daha, stara su ekipa, ali i mi smo to izdržali. Bilo je malo laktanja i 3 igrača su nam ovako malo bila naduvena, ali smo mi to muški izdržali, čestitali, poljubili se, jer ima i drugo polovreme u Nišu. Tako je. I mi znamo to da radimo. Sjetih se još jedne anegdote sa starom ekipom od pre 15 godina i kad su se povlačili, kaže, imamo recept, onda bijemo i sve snage. Kaže, jedno 10 šuta i sve snage, pohem i nije zgodno kad lupi lopta, posle beše, izvlače se. Ima i toga. Sjeća se, to smo u autobusu prepričavali te anegdote. Znam sve, ali bit će prilike, pričamo. Moramo da se spremimo psihofizički. Svakako, sinoć odlučili da se borimo do koske, jel tako? Do koske. Do koske. Pola 6, Kalačajir, klub malo fudbala, Kalča, polufinale, play-off, borimo se šampionsku titulu, ulaz besplatan, mnogo, mnogo uzbuđenje nas očekuje. Kažu, koske imaju, u Kalči imaju ključ i rešenje za svaku situaciju i baš bi volio to finale. Se desi, pa u finalu kako nam bude? Finale je ušao ekonomac sinoć, pobedio 2-1 Smederevo, u Smederevo je bilo 1-1, tako da ko pobedio večeras ide na ekonomac 3 utakmice na 2 pobede. Sjajno. Hvala Koska. Hvala vidimo tebi. Se uskoro u emisiji mi... naše veče, ali vidimo se i ovako. Biće mi velika čast. Hvala. Ajmo reklame, drugi blok, pa ćemo ponovo uključenje, kao što je to običaj. Živite zdravo. Alfa, beta i omega masti. Lastrega kuća časti. Novo u ponudi grupacije Lastrega. Restoran ribljih specialiteta Mediteraneo. Ugao Dušanova i Nikole Pašića. Svakog dana od 10 do 24 sata, a vikendom do 02 sata. Naručbine i besplatna dostava na telefone 018 29 2223 i 065 290 2222. Naši dobri ukusi. Lastrega. Aerotours Niš. Najpovoljnije cene avio karata za sve destinacije u svetu. Let do Bazela i Malmea direktno iz Niša. Let za Maltu počeo od 69 evra. Turska, Egipat, Tunis avionom all inclusive već od 349 evra. Dubai u maju i junu već od 310 evra. Grčka ostrava po neverovatnim cenama. Preko 50 kuća na Tasosu po najpovoljnim cenama. Booking hotela u celom svetu u saradnji sa 3300 inostranih tur operatera. Rani booking do kraja maja, popusti i do 30%. Aerotours Niš, poslovni centar Gorča. Da, danas u 17:30 još jednom klub malog fudbala Kalča, druga polufinalna utakmica protiv Bečeja. Trebamo da anuliramo 4-1, biće naša kamera tamo svakako da zabeležimo i atmosferu i fudbal, nadam se i onu pobedu. 415-07-03, ukoliko imate neko pitanje, samo imamo koliko imamo do kraja programa, pa i nemamo nešto puno vremena. Ajde, u stvari da. Da, spremili smo jednu reportažu i vidjet ćemo je. O jednom čoveku koga mnogi Nišlije znaju, bio je na čelu Srbije turista, bio je dugo direktor u javnom životu Niša, a šta danas radi? Ajmo da vidimo. Opština Bojnik, atar Zeletova i gospodin Jovan Đošić. Nekada uspešan niški privrednik, a danas ponovo uspešan, ali poljoprivrednik iz Bojnika. Ključ uspeha i objašnjenje gospodina Đošića je vrlo jednostavno. Čovjek jednom nauči da radi, on radi dok je živ. Ja posle penzionisanja jednostavno našao sam sebe u obradi zemlje, gajenju, višenju.
sad i kruša. Nikada gospodin Đošić nije zaboravio svoj zavičaj. Nekada je to bio hobi, voćnjak od 20 ari. Međutim, dugi penzionerski dani i radna navika otvorili su nove mogućnosti. Krenuli smo sa 20 ari. To je bilo moje. Onda sam sledeće godine još 20, pa 40, tako dalje. Sad je oko 4 hektara. Jesmo zadovoljni time ili povećavamo plantažu? Pa povećao bi, ali godine ne dozvoljavaju. Ipak. Ali definitivno ova zemlja i priroda i poljoprivreda produžuju vek čoveku. Kažu mnogi. To je apsolutno tačno. Ja lično mislim, obzirom na bolest, na starost, na istoriju bolesti, da mi nije bilo ovog posla da bi ja brzo završio. Ovo jednostavno produži život. Dan je uvek kratak. Kratak bi bio i kad bi bio 48 sati. I dan, nedelja i godina prođe ovako. Od 20 ari voćnjaka posle 10 godina doći na 4,5 hektara. To jeste za poštovanje. Voćnjaci Jovana Đošića perfektno izgledaju. U sjajnoj su formi. Ništa se ovde ne prepušta slučaju. Sve agrotehničke mere se primenjuju striktno na vreme. Do rode ima još dosta da se uradi, iako je mnogo. Sve ono što je trebalo da se uradi, urađeno je. Sad predstoji đubrenje, još jedno prskanje. Čekam da 75% lišća opadne, pa onda ide poslednje prskanje u ovoj godini. Onda se čeka đubrenje u januaru, pa u martu i tako dalje. Pa posle prskanja redovno. Da li ćete verovati ili ne, ne znam, pa čak i gledoci, tih 4 hektara ja sam obrađujem. Sem kad bude rezidba i sakupljanje grana i berba višanja. Tad plaćam. Sve ovo ostalo obrađujem sam. Kupovao sam postepeno mehanizaciju. Kako su rasli zasadi pod višnjom, tako sam kompletirao pomalo i mehanizaciju. I sad ima još mnogo toga što treba da se kupi, ali vidjet ćemo. Ipak Jovan tokom sezone angažuje veliki broj radnika na svom imanju. Samo za rezidbu angažujem 5 do 10 čoveka koji režu po nedelju dana višnju. A za berbu, koja traje 7 do 10 dana, bude od 50 do 70 radnika dnevno. Jer treba ubrati između 80 i 90 tona višanja. Nije to mali posao. Da li ste zadovoljni rodom? Pa zavisi od godine do godine. Količinom da, reklo bi se. Rodom poslednjih godina nisam. Nešto je bilo izmrznuća. Inače, ranijih godina je bio rod jako dobar, ali je cena bila niska. E sad, tu je poseban problem. Kad dobro rodi, onda su cene katastrofalno niske. Kad loše rode, onda su cene visoke. Tako da, nikad dva dobra zajedno. Uvek ga je vukla poljoprivreda. Više od 40 godina pretplatnik je stručnih poljoprivrednih časopisa, tako da je mnogo toga znao pre nego što se ozbiljno upustio u voćarstvo. U svim voćnjacima uveden je sistem za navodnjavanje kap po kap. Bez vode nema ništa. Voda je veliki spas. Sve moje njive su u sistemu za navodnjavanje. Ova, pogotovo ovde, je sproveden sistem kap po kap i u toku godine po potrebi se dozira određena količina vode i to daje stvarno fantastične rezultate. Pored višanja, gospodin Đošić ima plantažu koja je plantaža za primer. Reč je o kruškama, je li tako? Da. Evo, na ovom potezu od nekih 40 ari, uzgaja se oko 550 krušaka i to su uglavnom dve sorte, Viljamova i Abata Feter. Naravno, ima tu još i nekih oprašivača koji poboljšavaju da svake godine biljka se dobro opraši i ponese dobar rod. Posebno je zanimljiva ta prva sorta krušaka, Abata Feter, i njen oblik i veličina. Imali ste jednu ove godine grandioznih dimenzija.
Pa jeste, ove godine je bila kruška za rekord. Težina jedne kruške bila 600 grama, a veličina 21,5 cm. Sad onda možda pojmite. A jedna biljka rodi po otprilike 10 do 15 u drugoj godini rađene. Tri godine je ukupno star kruška. Znači, tri godine? Ovo je samo tri godine. I dobro, šta radimo sa plodovima? Prodajemo kao konzumno voće ili prerađujemo? Pa ko se kako snađe. Vi konkretno? Ja sam nešto ponudio pčelici, nešto sam tamo preko ovih koji snabdevaju prodao, a ostalo ove godine mora da se proba Viljamova rakija. Puni su burići, možete to da snimite, i rakija se peče već. Pa je vama teško sve ovo, gospodine Đošiću? A kako bi dan prošao? Voćnjaci Jovana Đošića još po mnogo čemu su interesantni. Naime, pored kruške, starih srpskih i onih sorti sa dalekog istoka, tu je i breskva, ukupno 30 sorti. Jabuka je takođe njegova ljubav. On uzgaja 65 sorti jabuka i tačno zna gde se koja nalazi, kada je cvetala, koliko je rodila, kako se tokom sezone održava. Jovan o svakom stablu ima preciznu evidenciju, istoriju života. Jovan veruje da je u voćarstvu i prirodi ključ dobrog i zdravog života, ali takođe kaže da je poljoprivreda zapravo voćarstvo, biznis od kojeg i tekako dobro može da se živi. Naravno, uz stručne savete, agronomiju, subvencije, pomoć i podsticaj, takođe jedan od glavnih preduslova za uspeh je istrpljenje. Evo su one najlepše životne priče. Hvala na pažnji, dragi prijatelji. Bilo je ovo sve što smo spremili za današnje kafenisanje. Družimo se ponovo sutra. Prijetan dan.